Da li je ovo lik iz budućnosti ili možda iz Cyberpunka 2077? Vi mi recite, ali činjenica je da je to jedan od naših najboljih cosplayera. Dobar dan, dobroveče, trenutno ne znamo s obzirom da je decembar. Ja sam Đorđe Lončarski, umetničko ime Manu Crafter. Pa reci nam, Đorđe, je li ti ovo prvi Gamescom? Ovo mi je zapravo treći Gamescom. I kako ti se sviđa ovde? Trenutno organizacija je najbolja do sada i zaista mi se sviđa dijapazon ljudi koje srećemo usput. Super. Onda, da li si čuo za IGN do sada? Da, naravno da jesam, uživam u člancima koje je IGN postavljeno na svoj sajt, takođe i YouTube profilu. Subscribe-ovao se pre... ne pamtim iskreno. Reci mi, s obzirom da sve što radiš je prilično profesionalno odrađeno, koliko se dugo baviš cosplayem? 2 godine. Samo 2 godine i možeš da nam pokažeš? Ovo je 3D model koji sam sam na osnovu referenci iz igre radio. Takođe i na sebi nosim poslednju modu 2077. godine. Kupljena originalna jakna na nelonu, pijaci Buvljoj u Novom Sadu. Kasnije prepravljeno, trebalo mi je 2 dana da je prepravim, da izgleda kao da je... Dobro, ne mogu sad da računam, pravnik sam, nisam matematičar, ali kao da je krik poslednje mode iz 2077. godine. I to vam je cosplay, ljudi. Znači, on je preradio jaknu sa pijace u modu iz 2077. godine. Znači, svako može da se bavi cosplayem i to vam on upravo ovim pokazuje, zato što uopšte nije skupo, samo vam treba, naravno, sposobnosti i vežbe, je li tako? Pa morate uzeti u obzir da ukoliko želite da se bavite cosplayom, posebno ukoliko je u pitanju neki sci-fi, morate da mislite u budućnost. Tako je, znači mozak u 2077. za ovaj slučaj. Ništa, Đorđe, jel pratiš, znači, Cyberpunk i nove vesti o Cyberpunku? Naravno, glavni izvor mi je IGN, takođe i inostrani IGN, a pritom YouTube i drugi internet sajtovi, Reddit forum obavezno posetite ukoliko ste strastveni fan stvari koje tek treba da se pojavi. Ili ćeš da radiš još neki kostim iz Cyberpunka s obzirom da igra izlazi za par meseci? Ukoliko se pojavi više referenci za druge likove, naravno da hoću. Ovaj cosplay sam radio sa, ja mislim, 5 slika i trailerom. Znači, maltene ni sa čim. On je sam izvlačio te reference, tako da... Sve sam, sve je bilo... Zapravo mi je bilo zadovoljstvo. Mislio sam da će mi biti mučno, ali sama ta oskudacija u svim tim referencama mi je dala neku vrstu slobode i kreativnog izražavanja u ovom kostimu, tako da sam zaista uživao. Znači, hvala vam, bio je to Đorđe i zapratite ga obavezno na Instagramu i to je bilo to.